Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi gledate Sarpi TV. Evo, kao što znate vi koji pratite kanal, skoro sam radio recenziju ovog sjajnog telefona. Međutim, tema ovog videa je prevaranti sa kupujem prodajem. Ovakve telefone ne možete naći, nažalost, kod nas u nekoj legalnoj prodaji. Možete naći samo na oglasnicima. Konkretno, ovaj telefon je prodavao jedan gospodin koji je naveo da je telefon nov, da je navodno star 10 dana, da ima neku garanciju. Pogledajte šta je on spakovao. Inače možete da proverite uvek kod Oppo, Realme i OnePlus telefona uz pomoć e-mail broja, znači možete nađete sajt, Oppov sajt, da otkucate e-mail jedan ili drugi i pokazat će vam koliko je telefon star. Tako da vas ne lažu ovi prodavci nazovi koji imaju kao neke radnje, koji vam daju neke bezvredne papire, garancije koje nemaju veze sa mozgom, pogotovo pogledajte pečat tih radnji. Evo pogledajte šta je čovjek spakovao. Inače ovaj telefon podržava 80W žično punjenje i uz ovaj telefon originalno ide punjač od 80W. Pogledajte šta se setio taj nazovi prodavac. Uvalio je Oppov punjač, ali od 18W. Jeste, Oppov punjač od 18W od nekog tipa krš nekog telefona njihovog. Pogledajte šta se on setio. Usekao je ovu plastičnu kutiju da bi ovaj punjač mogao da uđe. I on misli da su svi kupci idioti. Postoje neki koji nisu. I pogledajte, uvalio je tanak kabel od OnePlus telefona, na primjer OnePlus N100 telefona. Evo pogledajte, ovo je kabel od OnePlus N100 telefona, pretpostavljam. Jeste da isto BBK grupa, nikakve veze nema sa Oppo brandom. Evo pogledajte, ovo je od Norda 2 kabel telefona koji podržava 65W punjenje. Pogledajte ovaj kablić, vidi se razlika, odmah se osjeti. Znači to je primjer jedne bitange, moram tako reći, sa kupujem prodajem. Skoro sam imao onaj Realme GT2 Pro koji sam prodavao, bio je beli. Onda sam pratio kako taj telefon ide od preprodavca prema preprodavcu, znači svako od njih ga je prodavao po različitim cenama, različitim naravno fotografijama. Taj Realme GT2 Pro je imao ovdje oštećenje na frejmu, znači kod mene je takav bio. Međutim, šta rade ti nazovi prodavci? To je sramota jedna od tih prodavaca čim se bave. Znači ako ima telefon oštećenje neko, oni to ne slikaju nikada, kažu da je telefon nov. Naravno uvijek je telefon nov, nikada nije star godinu dana, i ako je taj telefon ko zna koliko star, pošto nema validnu garanciju, sigurno je star, možete provjeriti preko e-maila, nego mnogi ljudi, oni idu na to da mnogi ljudi ne provjeravaju e-mail i da su mnogi ljudi stvarno i ne znaju da provale. Konkretno, taj čovjek nije ni usliko, na primjer, oštećenje telefona, a nije naveo ni u opisu oglasa. Tako da, šta vam kažem, pripazite se tih prevaranata sa kupujem prodajem. Neću da ih imenujem zato što stvarno ne želim s njima da ulazim u nikakve probleme. Dovoljno je meni mojih problema, a nazovi ti preprodavci razni časti uzeci, imaju stvarno dobrih ljudi tu koji se bore za život. Mislim, preprodavac, ne mislim da je to ništa ružno, i ja sam za nekog preprodavac zato što često menjam telefone, kupujem i prodajem. Nego ima, to su već bezobrazni ljudi koji bi prevarili svoju mamu rođenu. Tako da obratite pažnju ako telefon nema papire, obratite pažnju ako možete da proverite preko e-mail broja. Ako ima neki nazovi papir, znači obratite pažnju kakav je taj papir, da li je to stvarno neka radnja regularna ili neki papir. Ljudi se, verujte mi, bave sa, to su mahinacije, prevare, obmane. To je krivično delo u ovoj državi gdje svako može da vam izda bilo kakav papir, da vam nažvrlja tamo bez veze, jer ide na to da većina ljudi neće ni da čita šta tu piše, lupe neki pečat čak i nema pečata, daju vam neki potpis i to je kao neka garancija. Verujte mi, to je, da ostvarite tu garanciju, nemoguća misija, nema šanse, jer oni idu na to da će ljudi da odustanu. I ako ih zovete, oni stalno kupuju vreme, te dobit ćeš sutra, te preksutra, te rešit ćemo, te u ponedeljak, te u petak, tako da od toga nema ništa. Obratite pažnju. Šta vam kažem, lupite neki vaš komentar, lupite like, zapratite ovaj kanal ako već niste, tako pomažete rad moga kanala i ovaj YouTube algoritam. Vidimo se u nekom sljedećih videa, puno pozdrava od Sarpi TV-a.